Na novinarski konferenci, ki jo je nogometna šola Mura pripravila dan pred odhodom na nadaljnje priprave v Turčijo, so spregovorili o dogajanju v prvem mesecu leta. Do sedanjih pripravah, ki so bile po besedah glavnega trenerja precej zahtevne in prihodnjih načrtih. Prav da vam kažem, da sem prijatno iznenađen. Mi smo počeli pripreme dosta jako, u dosta nepovoljnim uslovima. Pre podne smo radili u šumi, popodne na zaleđenom terenu, tako da smo imali stvarno puno problema. Igrači možda neki nisu ni bili naviknuti na tako jak rad. Međutim, zahvaljujući našoj zdravstvenoj komisiji, fizioterapeutima koji su iz dana u dan radili i vraćali igrače u trening, ja stvarno moram da odam veliko priznanje i igračima na zalaganju i našim fizioterapeutima na tome kako su zbrinuli naše igrače. Idemo u Antaliju, neki igrači će biti još na toj, neću da kažem poštedi, ali radit će van ove glavne ekipe, ali ja očekujem da do utakmice sa Veležom veliki deo njih bude spreman za utakmicu. Tako da, kažem, uslovi su bili izuzetno teški, ovaj veštački teren, mi ipak nismo navikli na njega, nije to naša prirodna sredina, ali šta da se radi, improvizacija je morala da postoji i, ja kažem, veliko, veliko priznanje moram da odam igračima na svemu ovom. Bilo je za neke igrače ovo bilo dosta i jako i možda i neočekivano, možda nikad nisu ni radili na ovaj način, ali svaki se radi isplati, to je sigurno, i vidjet ćemo kakvi će rezultati biti pre svega kad odemo u Antaliju, gde odmah moram da kažem da nam rezultat nije na prijateljskim utakmicama u prvom planu. Uvek je dobro da se postigne dobar rezultat zbog te neke psihologije, međutim mi znamo šta je naš glavni cilj, a to je prva utakmica protiv Celja i sve ćemo da uradimo da u toj utakmici budemo maksimalno spremni. Generalno u tih prvih 10 dana kada se radi na snazi, ja ne praktikujem da igram utakmice, jer tu onda obično igrači su vrlo ranjivi i može da dođe do neke povrede, ali znate, kad već u ranoj fazi priprema neki igrač ispadne iz stroja, onda je teško posle da stigne ekipu. Kažem, imali smo igrače koji su izlazili, ulazili, bilo je to problema puno stvarno sa ahilovim tetivama, ali to je sve od, kažem, i od jačine rada pre svega, a onda i od promene terena, zaleđenih terena. Trenirali smo u patikama, u kopačkama, tako da, ali generalno, da kažem, nemamo nekih ozbiljnih problema, tako da očekujem da u Antali svi dobiju priliku da igraju, imamo stvarno dosta utakmica i svi će sigurno igrati. Vrmezović je spregovorio tudi o igralcih. Nekateri se bodo ekipi pridružili na pripravah u Antaliji, spet drugi ostajajo doma. Idu svi zdravi igrači, idu, to je sigurno. Mislim, ići će i ovi laganije povređeni, a vidjet ćemo, bit će tu odlazaka. Ja se nadam da će biti i dolazak, ali za sad samo odlazi. Dardan ostaje ovdje da radi i njegov transfer je u toku su ti pregovori. Ja bih stvarno volio da se to ostvari, jer Dardan je momak koji je zaslužio da ide na neki viši stepen, da se proba u nekoj jačoj ligi, a vremena za povratak uvijek ima, ali ja se nadam da će on ići samo gore. Kaj Ciput je ovako zanimljiv je i momak i igrač i dosta znači u ovoj ekipi, vidim dobro kaj ima i titulu, tako da tu je, kažem, jedan od retkih koji je osjetio tu slast. Ali njegov oporavak posle izuzetno teške povrede ide dosta lagano. Međutim, mi ga uključujemo u te neke taktičke stvari, on čak i igra sa nama, ali kao što je već poznato, ne dozvoljavamo neke duele i nešto i tako. On voli da igra, zna on puno fudbala, to je sigurno, i čekamo da se Kaj vrati, jer puno znači ovoj ekipi, ali sad koliko će to trajati, to zavisi pre svega od njega, pa onda od ljudi koji rade s njim. Ali on ide sa nama na pripreme, jer treba da bude deo tima, kada se bude vratio da ne bude nekih noviteta za njega, nego da jednostavno samo uđe u kadar. Neka besed je trener namenil tudi novincu Antolinu in temu, kako se je vključil v ekipo. Odlično. Pa dobro, on je Murino dete, nema tu. On se samo vratio kući i njemu je ovo i ambijent i ljudi koji rade u klubu, njemu je to sve već poznato. Znam da je on imao uspune i padove u karijeri, znam njegovu situaciju, zašto je odlazio, zašto se vraćao i tako, ali vidi se na trenizima sad da će on
ozbiljno pojačati konkurenciju v našem veznom redu, to je sigurno. Cilj za prihajajočo sezono je tudi okrepitev igralskega kadra. Ovo svakako da je naš prioritet još jedan napadač, to nam je glavni prioritet zato što smo ostali bez jake Domjana koji se povredio. Tako da trenutno imamo samo dva napadača, to su Spasojević i Maroš, tako da to je prioritet. Međutim, znate kako, u današnjem fudbalu ima mnogo ljudi koji postavljaju neke nerealne uslove, ne želeći da shvate situaciju i da prihvati situaciju kako je u fudbalu. Tako da verovatno na kraju prelaznog roka će se tek nešto ostvariti, jer zahtevi fudbalera, agenata, klubova, drugih su stvarno ovako vrlo, što se tiče nas, nerealni, tako da vidjet ćemo. Sportski direktori rade na tome i vidjet ćemo šta će od svega toga na kraju ispati, ali ja sam rekao igračima, glavna snaga Mure u narednom periodu su ovi igrači koji imamo trenutno i to je to. U Turčiji Muro čaka 5 obračunov. Mi smo tražili od tih ljudi koji organizuju utakmice u Turskoj da nam traže klubove protiv eventualnih protivnika u prvoj toj fazi za evropska takmičenja. Tako da bude sa tih prostora da vidimo koja je to škola, šta može da nas očekuje. Naravno, mi se spremamo za tako nešto, da li ćemo doći u situaciju da igramo, to ćemo da vidimo. Ali generalno, kažem, pre svega očekujem da se iskristališe tim za Celje i da Buco i ti novi eventualni igrači koji budu došli kod nas, da vidimo kako se uklapaju u te naše sisteme koje ćemo igrati i kažem da jednostavno da svi će dobiti šansu i da vidimo ko može, a ko ne može. Eden od nasprotnikov prihaja iz Južnoafriške republike, kjer je nekaj časa služboval tudi Vrmezović. Južnoafrikanci su izuzetno tehnički potkovani, brzi su, hitri su, izdržljivi, sve ono što krasi te narode dole sa afričkog kontinenta. Taktički malo teže to, oni vole da se igraju, oni vole da se zabavljaju na utakmici, ali svakako će biti dobar ispit za naše igrače, da se izmirimo sa njima, da vidimo gde se, a možda sretnemo nešto zanimljivo dole, nikad se ne zna. Gazda Galaksija je naš veliki prijatelj, tako da ćemo vidjeti šta možda se uradi. Možda se napravi neka saradnja, to je svakako, nikad se ne zna. Prva ekipa u nadaljevanju prvenstva je proti Celju, ki se nenehno krepi. Svejedno moramo da igramo 11 protiv 11, ne možda igra njih 30 protiv nas 10, tako da, a što dovode, pa to je normalno, oni se verovatno spremaju za Ligu šampiona i za te kvalifikacije i to je normalno da dovode igrače. Sad, znate, neki put, ne bih ja da se petljam nešto u organizaciju njihovu, ali neki put i puno kvaliteta u ekipi može da dovede do određenih problema, tako da igrači su čudo. Igraćemo još jednu utakmicu generalko kad budemo ulazili u tu takmičarsku nedelju, tako da napravit ćemo, ali kažem, opet sve zavisi šta nas čeka kad se vratimo iz Antalije, tako da praviti neke dugoročne planove u ovim klimatskim uslovima je stvarno nemoguće. O svoje mentalni pripravljenosti je spregovoril Ščernjavič. Vsaka priložnost, ki jo dobiš, moraš jo nekako izkoristiti, še posebej, ko si mlad igralec, brez neke zgodovine velike. Tako da bil sem seveda srečen, ko sem dobil priložnost, ampak zdaj treba samo trdo dalje delati, ker dve tekmi sta nič. To je nogomet, si v tebe čakajo veliko, kar je dobro. In stanje v ekipi? Pa mislim, da je super, vsi se dobro razumemo, zdaj tudi ta Turčija, mislim, da še nas bo vse bolj povezala, ampak je najbolje pa to važno, da vsi vidimo, da smo že zdaj napredovali, tako da se veselimo tekem, da vidimo, če je res tak. Jaz mislim, da mi smo sposobni za Evropo in to je, mislim, da naš cilj vseh igralcev, trenerjev, štaba, tako da jaz vidim kar Muro v Evropi. Pozitivno razmišljaš, pozitivno se desi, nema tu, nema negativnog razmišljanja.